Kulturna dešavanja u Jagodini su uvek aktuelna. Posebnu pažnju privlači bioskopski repertoar. Filmske projekcije iz meseca u mesec beleže izuzetnu posećenost. Bilo je tako i na početku ovog meseca koji još nije završen. Na koji način se dolazi do tako sjajnih rezultata? Pa pre svega atraktivnošću same filmske ponude, odnosno samih filmskih projekcija. Aktuelnost samih naslova u našem bioskopu doprinosi da iz meseca u mesec zabeležavamo što veću posećenost, jer na neki način te paralelne projekcije koje idu sa Beogradom doprinose da su i filmski naslovi kod nas aktuelni. I to naravno se jednostavno ogleda i u broju posetilaca i uopšte u samom povećanju posećenosti bioskopa. Pozorišni repertoar takođe je bogat, imat ćemo jednu interesantnu predstavu uskoro. Da, već 29. novembra imamo gostovanje predstave Voz sa Vojom Brajovićem i Sergejom Trifunovićem u glavnoj ulozi. U decembru nas očekuje gostovanje Zvezdara teatra, tako da se trudimo da isto svoju atraktivnošću i bio ovog pozorišnog programa upotpunimo kulturnu ponudu grada. I na kraju, kratko, saradnja sa ambasadom Palestine je jako aktuelna. Jeste, ali ne samo sa ambasadom Palestine. Mi ćemo 25. novembra imati jedan koncert palestinske grupe ovde kod nas, želeći da obeležimo jednostavno dan Palestine u Srbiji, ali mi jednostavno tu saradnju imamo i sa drugim ambasadama i trudimo se da na neki način produbimo saradnju koju imamo sa njima. Zahvaljujem na razgovor. Hvala vama i vašim gledaocima.